Ja ću pokazati, ne radite sada, radite kad ja kažem. Znači, dva puta u mestu, dva puta u stranu. Spremi se, idemo! Dva u mestu, dva u stranu. Odlično! Dva u mestu, dva u stranu. Super! Samo skači! Polako dižemo temperaturu. Odlično! Odmori! Odmori! I dalje smo u skipu. Idemo ruke! Odruci! Odruci! Ajmo kruženje rukama. Mali krugovi. Tako je, mali krugovi. Idemo ka napred, ka napred. Idemo svi polako napred. Ka meni, ajmo ka meni. Odlično. Ajmo nazad. Dobro, u mestu. Gledaj ovamo. Idemo korak na korak, idemo svi u levu stranu. Korak do korak, spoj, koleno, lakat. Druga strana, korak do korak. Ajmo svi u istu stranu, svi idemo desno. Ajmo svi levo. Hopa. Desno. Ajmo sad brže malo, hopa. Hop, druga. Druga. Odlično, malo brže. Ajmo svi, svi u levo. Svi u desno, svi u levo, svi u desno, odlično, odlično, odmori, odmori, izduvaj.